Ej, Jan. Stani. Idemo po... Ducatija. Gdje je Ducati? Evo ga ovdje. U garaži. Tu, da. Gledajte tu. Evo ga. A tu kući mi romobil tu stavio. Romobil je opo. Joj, imamo romobil. Jebote romobil. Dobro. Kakva je to pila, je se napunila? Je, a zeleno je voda. Da vidimo. Čekaj, moram vidjeti ko tak mi je zapeo. Je, zeleno je, cijelo vreme sad to ostane. Čekaj, mi to moramo, evo, to je to. Da upalim koliko ide na sat, Ajde da vidimo koliko ima. Da vidimo, svijetli si ga upalio. Tako, puno baterija. Danas imamo šta? Ko je bolji, Ducati ili KTM? Ajde. Ja mislim da su Ducati i KTM-u i... Ducanta. Da. Gledaš šta ovdje? Čekaj malo. IMT. Čekaj ja. Op. Ideš. Šta nam je ovo tu? Opa. Daj dođi. Kako to kapu imaš? Daj. Jo, a ti to važi? Pa, Evo Ducati. a ti mi... Koji je bolji, Jan? Ja mislim da će Ducati. Gledaj ko ta samo. Da. Koliko ide. Evo. Ajde. Koliko ide na sat? Ne, piše napred. Ne, napred. Dobro, nemoj tražiti bateriju. Ajde, vozi. I još mi samo krosa fali. I na zadnji odmah. Ovakva, a? Da. Samo manja. Samo malo i isti takav koji je to onaj kad se čuo? Šta onda, nek napišu oni u komentarima koji je bolji. Da. Nek pišu u komentarima i nek pišu ko bolje snimane i Aron Rudović, Prohan Enduro i ja, Ajde.